sudbom. Kažeš prava divota, vidi se jasno koga. Dugačka linija života, a me šarura. Užo si svakota, ako mi polove vrat. Kraće linija života. Ja bi da pevam još malo, jer je živo samo jedan. I do njega mi je stalo, meni je vredan. Ja bi da pevam još malo, jer je živo samo jedan. I do njega mi je stalo, meni je vredan. I kol ne posem djavo, i tuđega ni soda. Oni mi kažu put se samo, ali ja ne znam u koga. Govoraju me u svoj, na glavu mi se penju. Ja nisam čovjek, ja sam broj, i posupamo na ređenju. I ja bi na pe. Jer je živo samo jedan. I do njega mi je stalo, meni je vredan. Ja bi da pevam još malo. Jer je živo samo jedan. I do njega mi je stalo, meni je vredan. Kako ste me lijepo podsjetili. Pevam još malo, jer je živo samo jedan i do njega mi je stalo. Pa sad zapivaš? Pa ne bre, šta, diđa. Dobro, evo ovako, čuli smo malo Cukis, malo EKV. Imamo neku na vezi, halo, dobro večer. Dobro večer, izvolite. U programu ste, izvolite. Dobro večer. Ko nam se javlja? Puno pozdrava za najboljeg i najljepšeg voditelja. Ouje, pa jel to moram, pa to čekaj, pa to treba valjda neko žensko mi kaže, kako sad to ti? I puno pozdrava za izuzetno dobar bend. Odakle zoveš, izvini? Odakle Verovatno zoveš? Nebo znaš, iz Lipa. A iz Lipa? O, pa dobro znam Lipe tu i tamo, imam neke školske drugare i tako to. Žiža iz Lipa. O, živeo, živeo. Pozdrav za Lipe i celu ekipu tamo. Dobro, ali sljedeći put postavi neku, postavi neku žensku, mi se javi da mi kaže da sam najbolji vojitelj, molim te. Za sljedeći put. Ništa, ovaj, ajde. Evo nešto ovako, da sviramo za Lipe, za rock and roll. Evo ovako, pod brojem tri. Tri? Šta je tri? O, kako? Opasno te volim. Opasno te volim, dobro. Pa dobro, to opasno. Moju suprugu volim, čoveče. Svaka čas, svaka čas. Pa to zato što moraš sad da pričaš, inače da se javio negdje iz grada, bilo bi svašta. Dobro. Nebo, kaži. Samo jedno pitanje za tebe. Da, samo da nije bezobrazno, molim te.
Mora cenzuru da udarimo posle. Jer si još uvek sa istom ženom i si promenio, brate. E, vidiš ti kako je to biti? Pa, za to služe telefona. Pa daj poštu, vidi, nek mu si odstrikaju. Kaži, japi, prodatnu harmoniku. Dobro, ajde, pozdravljam celu ekipu, što morate odgovoriti. A pozdravljam te Puli Vuka iz Banja Luke. E, dobro. Živeo! Eto, čovjek me pita za ženu, vidiš ti to. Nema već, pa jeste, ja uvijek sa istom, ceo život, šta ćeš. Imao časne namere. Da. Ja uvijek sa istom, ali žena mi ne brani da imam devojku, tako da mi je to lakše. Dobro, e sad ovako, eto čuli ste, šta je rekao, broj tri, opasno te volim. Aj samo par poruka pre nego što krenemo dalje, veliki pozdrav Luši Variocu iz Male Krsne. Od tajne obožavateljke, ljubim te Lušo. Opa bato, se vidio? Znači, obožavateljka krenula. Pozdravimo bratu Zokiju sa carine i njegove porodici od stoleta brata sa carine. Lepo. Lepo. Da li je neko na vezi? Nije, dobro. Pozdrav za sve gledalce, ako može pesma Ko te prevari pa se oženi. To je od White Snake ova stvar nova. Da, da, čuo sam. To je vezana. To je sad ova nova, nov njihov album. Dobro. Samo za srpsku iz ovaj kraj. Dobro, do duše, mada u Požarevcu su nekako više aktuelnije svadbe, ne idu baš, zato se ne javljaju nešto često, ali dobro, jeste pevali neki put neku rock svadbu, bilo je toga? Nije. Nije? A ja sam čuo da je bilo nekih svadbi pa su pevali rock, ali vi niste bili, dobro. Bila, dešava se. Vjerojatno da ima, sigurno. Dobro, kad se budeš ponovo ženio, pa... Neće se ženio. Neće se ženio, dobro. Dobro, ništa, ajmo da sviramo mi, čuli smo Opasno te volim, a posle toga to je bilo za Lipe i za mog prijatelja, a onda po vašem izboru. Može. Opasno, opasno da želim.
Ti si vatra što pali srca sva. U toj vatri odavno gori. Pravi rok zvuk, ljudi, ja mislim da uživate svi oni koji vole ovakvu vrstu muzike i da im je lepa noć u Belom Satenu, uživo sa televizija iz Užica, Živa Vatra Band. Poruka ima, tek toliko da se zna. Neću valjda više me pitati za ženu, nadam se. Aha. Dobro. Pozdrav mom rođaku koji živi u Mihajlovcu i zove se Aca. Pozdrav od brata Stoleta i Marka Krasića. Dobro. Samo gruvajte XU Rock. PS. Ovog bumnjara uzimam za kuma. Likčina je jedanput bije ga rokerski voditelju, vrati mi pare. Kakve pare? Kakve pare? Kakve pare, ljudi? Ja, možda nešto sitno, neki krediti, nešto, ali dobro, ali dobro, ovaj, i da imamo dakle mi, eto šta kažem. Dobro, idemo dalje, pozdrav svima u studiju. Ako ima neka devojka u studiju koja hoće vezu i brak, nek se javi. Ima neka devojka? Ima i broj telefona, ostavio čovjek. Ne smije, kažem, uživo, da me jure ljudi. Dobro,
Nema ni jedna devojka za brak, nema, nema veze. Dobro, e, sad me zanima, čekaj, dugo svirate zajedno, pretpostavljam da vidim da je to uvežbana priča. A, prilično, preko 20 godina zajedno. Tako malo. To je prvi 20 godina. To je 20 godina posle. Dobro, jeste imali neki turbulencija, menjanja, ubacivanja? A, imali smo. Bilo je još nekog u bendu, jel? Da, nama su uvijek bili problem bubnjari. A vi ovo, sad ste pogodili, pripozdili. Ne, nismo mi menjali bubnjare, radi kvaliteta. Da, bubnjare. Nego, život je tako se razvio, tako da su naši prethodni bubnjari, evo jedan veliki pozdrav i za Zlatka i za Neša, su imali neke svojih obaveza u životu. Da, i Marko, ne moramo njega da pomenemo. A, tako da je ovo naš najnoviji član, najmlađi član, Slobodan je. Evo, dobio i kumstvo sad polako. Ko zna šta je u pitanju? Slobodan je, znači, uvek za saradnju i za sve ostalo. A mislim se Slobodan je ovako. Da, za devojke. Dobro, dobro, super. Znači, osnovna ekipa je tu. Znači, moram da pozivim našeg Mihajla, znači, koji je stalni član benda Žive Vatre, znači čovjek koji je pisao sve tekstove i radio muziku zajedno sa Vladom. Oni su njih dvojice zajedno osnovali bend Živu Vatru. Ali čovjek zbog svojih obaveza u Beogradu, tamo živi, nije omogućiti da radi sve svirke sa nama. Ali naravno učestvuje... Ali on je tekstopisac i... Tekstopisac i kompozitor, da. Aranžmane radimo zajedno, ali sarađujemo, znači, kažem, znači, počeli smo da radimo nove pesme, koji se jedan dobar deo je odrađen, miksa se trenutno, tako da je bez njegove pomoći mi trajamo. Ne, biste trajali ovoliko. E da, ali zanima me, kažeš, imate, to je već treći album, ili tako? Da, treći album, spremamo. Vi možda biti neki lep koncert onda, neko ludilo. Naravno. Da, očekujemo to, Užicu ili šta? Pa, ili Požarac. Već je bilo, pretpostavljam, ali Požarac. Pazi, ovo je ovaj koncert večeras za Požarac. Malte ne. Da, jer ono što je bio naš najveći plan je bio da predstavimo našu muziku. I uspeli smo dosta pesama naših da osviramo i hvala puno Požarecu. U svakom slučaju još ćemo. Tako da je ovo bio jedan koncert za njih. Naravno, gleda i naše Užice, gleda ovo. Biće koncerta sigurno. Dobro, očekujemo nešto. Još pompeznije neki stadion, evo ovde imamo ovaj Ljubičevo, napravit ćemo polako. Dobro, da li imamo nekoga na vezi? Kume, brate, kume, nema ništa. Trenutno nema ništa, ali mi sviramo muziku Živa Vatra večeras. Imamo, ljudi, još nekih 10 minuta do kraja naše emisije, da osviramo još dve pesme, pa onda, što je jako bitno, najavit ćemo vaš spot. Je li tako? Imate da. I to. Imamo spotove koje smo radili, za večera smo našu jedan izvojili, oficijalnu numeru, znači pesmu Ranjeme. Za nju smo radili spot, imamo za još jednu, ali dobro, ovo smo sad Dobro, ostavit ćete nam, pa ćemo pustiti. Da. Nije valjda da ćete sad otići pa da posle opet ne dođete. Ne, nikako. Jasna stvar. Dobro, Živa Vatra, nastanemo dalje još malo, pa ljudi, onda plakanje, šta da radim. Kad budete ponovo došli, plakanje za ovakvim dobrim zvukom i kvalitetnim bendom. Idemo! Da li dodiru sana moj još uvek osjećaš? Ana, da li je tamo gde si sad? Sunce jaše neba, samo bledi sjaj. Hteo bi da se vratiš meni, da prođe i ovaj pamudni dan. Hteo bi da budemo kao nekad, zajedno srećni po zvezdama.
jedina moja ljubavi, a sećanje na nas nemoj da zaboraviš. Ana, napiši pismo, oprosti mi, a ne daj da kraj nas živo prolazi. Gledam pun mesec, zavod, sveću dozina. Nema tebe tu, rastoje se. Oko mene ljudi se vole, žive svoje sne. Ja zavod, ručam ruke, tražeći te. Ja zavod, ružam ruke, tražeći te. Al dodiru zara moj, još uvek osjećaš. Ana, da li je tamo gde si sad? Sunce naše neba, samo gledi sad. Hteo bi da se vratiš meni, da prođe i ovaj mamoni dan. Hteo bi da budemo kao nekad, zajedno sreći po srcama.
bara moja koja oko moga brata. Sile najde kaka od odinu tvoga tela. Da mi nudu stavko ne mi ja jedna umara. Gdje nema stavka, stoji kusana. Meni daješ ljubav, srce što ne vara. Zato moje telo noćima i stara. Sada toče vino ne mi ja da pio mama. Jer je vino tvojimo stavka. Živa vatra. Ljudi, evo malo po malo dođu smo i već blizu kraja naše emisije, znam da vam je teško. Ne, jeste niste umorali? Mi se zagrejali. Dobro, jeste niste umorali? Niste. Ne. Pa dobro, vi ste, pa imate vi energiju, da, zašto se zovete živa vatra? Tačno tako. A naravno, jasna stvar. I ako pijete tu vodu iz Užica. Da li imamo nekog na vezi? Mislim da je bio neko. Otišao. Neko je krenuo, otišao, ali nema veze. Dobro, evo tročlani žiri Raja, Vlaja i Gaja. Odlučio da vi odsvirate još dve pesme, ako hoćete, je li tako? A ovaj da ne budu neke skupe pesme i to. Može. Jer ti nije bez bakšiša. Dakle, još dve pesme i onda gledamo vaš spot. Koji spot? Za pesmu Rani me. Rani me, je li tako? Da. Dobro, to ste, pretpostavljam, to nešto skoro radili ili... Da, to je sa drugog albuma. Sa drugog albuma. Znači, to je aktualni koji promovišemo upravo. To je pesma Rani me. Znači, imate vi još spotova, koliko imate sad? Pa dva su zvanična, znači oficijalna spota, a za svaku pesmu imamo spot. Znači, to može se vidjeti na YouTube-u isto. Znači, naćete ukućete živu vatru, naćete sve. Ljudi, ništa, moram se zahvalim cijeloj ekipi. Samo da pročitam još dve poruke, pošto stalno me nešto kritikuje, ne čitaš poruke, a mi šaljamo, trošimo velike pare. Pozdrav za moju sinovicu od strica Stojadina iz Smedereva. Ima i od juga, ne samo od Stojadina. Dobro. Pozdrav za ovo, glupo sada pričam da sam to najizgodniji voditelj i tako, i moj omiljeni band, svi ste divni i harizmatični, ljubim vas puno, zamolim vas da divni pevač otpeva pesmu
u srce udaraj od to oni za te stvari možda i ne sviraju, ali nećemo, ako ne znam bilo šta, pozdrav za gitarista u potpisu Nancy i Tani. Nancy i Tami, to mi deluje kao neki bar, onaj posle 12. Dobro. I ako može bubnjar da pošalje poljubac. Evo, Nancy i Tami, čudesne Nancy i velelepna Tami, recimo. Može to, pohotna Tami. Tako. Dobro, i bubnjar. Bez kape. Rekao se da je slobodan, ne, slobodan. On je slobodan, znači Nancy, Tami, zovite ga, broj telefona 0683. Dobro, sviramo, neko na vezi da se onako lepo odjavimo, nema nikog, dakle, dve pesme, specijalno, još jedan po Živa vatra, ljudi, hvala vam što ste došli, dođite nam ponovo, napravit ćemo neki koncert, nadam se u Požarevcu, ovako divnog zvuka, i držite se i dalje vaših ideala i dobrog rock zvuka, nemojte da bežite u neku drugu stranu, to je prava stvar. Naravno, hvala još jednom, veliki pozdrav za Požarac i za sat televiziju, za gledalce. I za ove dame što su. Da, i za ove dame, naravno. I vidimo se uskoro. Vidimo se. Dobro, pozdrav za Užice, pozdravite sve tamo u Užicu, Užička republika i sve ostalo što je potrebno. I dođite na ponovo. Živa vatra samo za vas. Od nas sve počinje. Tako je. Da, tačno, prava stvar. Doći ćemo na kajmak, na jagnjiće i na rakiju i na sve ostalo. Ljudi, Živa vatra bilo za vas specijalno sa televizije Noći u Belom stanu. Vidimo se sledeći četvrtak u isto vreme, dve pesme, njihov spot U srce ranime i odasmo da spavamo. Može. Ja, može. Na tvojim usnama gori ljubav, a u srcu još uvek je farsa. Ti silno sanjaš da budeš zvezda, kao mnoge s TV ekrana. Tamo gde ljudi nigde nema, ti želiš život svoj da saznaš. Ti tražiš ljubav gde je nema, ne za nju nikad nećeš da saznaš. Budi zauvek kao dete, sve nas je više za godine 300. U ovom ludom avionu malo nas sada da smo deca Hrista. Budi zauvek kao dete, sve nas je više za godine 300. U ovom ludom avionu malo nas sada da smo deca Hrista. Ne gleda tebe, ne prati štapu, na njima stoje lica lažna. Između redova istina piše, zaboravljena imena naša. Svi su stranci na ovom svetu, i sve što imamo to nije naše. Uzalud patiš, uzalud varaš, ljubav ćeš naći tek kad praštaš. Budi zauvek kao dete, sve nas je više za godina 300. U ovom ludom avionu malo nas sada da smo deca Hrista. Budi zauvek kao dete, sve nas je više za godina 300. U ovom ludom avionu malo nas sada da smo deca Hrista. Za godina 300. U ovom ludom avionu malo nas sada nas
da sada da smo deca. Za uvek ću biti samo tvoj.